zdravo. Mama uvek nedeljom pravi kolače. Jedan od njih su ove štrudlice sa rogačem. Mnogo smo ih volele, sestra i ja, kad smo bile male. Odavno ih mama nije pravila, pa sam sada ja rešila da napravim i da se setim tog predivnog ukusa, a ovo su sastojci koji će nam biti potrebni. Napravit ću testo. Prvo ću staviti kvasac da se aktivira. U 250 ml mlakog mleka stavila sam 2 kašičice šećera i 20 g svežeg kvasca. To ću ostaviti sa strane. Imam pripremljeno 500 g brašna. U vanglu ću sipati jedan deo. Tu ću dodati 1 kašičicu soli, 150 g seckanog margarina i malo ću to rukama izmrviti da napravim mrvičasto testo. Neću to nešto preterano mrviti, ali evo ovako da izgleda. Tu ću sada dodati aktiviran kvasac. Zamesit ću testo jednostavno, dodavat ću brašna, izradit ću testo malo i na radnoj površini da bude glatko. Kada dobro izmesim testo, ostavit ću u vanglu da odstoji 35 do 40 minuta. Za to vreme napravit ću nadev od rogača. Imam 300 g rogača mlevenog, dodala sam 150 g kristal šećera, jednu kesicu vanil šećera i dodavat ću postepeno vruće mleko koliko mi bude bilo potrebno do odgovarajuće gustine. Ja sam potrošila oko 300 ml vrućeg mleka. Evo, otprilike ovako treba da bude gustina. Ja ću sada podeliti ovaj fil od rogača na dva dela. Jedan će ostati ovakav, a u drugi deo ću dodati jednu ovako kašiku pekmeza od šljiva. Izmešat ću tako da ću imati 2 štrudlice obične bez pekmeza, a 2 sa pekmezom. Evo, testo sam izvadila iz vangle, već je počelo da radi, vidite. Podelit ću na 4 dela otprilike, napravit ću 4 juvkice za 4 štrudlice. Ovo neće biti klasične, onako malo veće i punije banatske štrudle. Ovo će biti male štrudlice, tanke, dezertne, fantastične posle ručka, uz kaficu isto tako, baš lepe. Evo, rastanjiću testo koliko može i uzet ću sad jedan od nadeva, mislim da je ovo od sa pekmezom od šljiva. Uzela sam pola tog nadeva, premazat ću ovo testo i normalno uviću rogatić. Ako ne volite rogač, na isti način možete napraviti i štrudlice sa makom ili orasima. Isto je jako lepo. Kada smo sestre i ja bile male, mama nam je pravila ovako malene štrudlice. Bukvalno je jedno parčence kao 2 zalogajčića. Nama je to bilo jako simpatično. Baš za male dečije ručice jedno parče baš za dečicu. I uvijek je deci to interesantno jer su tako male. Plek sam obložila pek papirom. Ređat ću štrudle, ali vodit ću računa da se ne dodiruju. Tako ću praviti ovako ove pregradice od ovog pek papira. Vidjet ćete.
evo sada mažem i sa ovim nadevom od čistog rogača. Izuzetno se lepo radi s ovim testom. Baš gipko i elastično. I uvek ovako zatvarim ove rubove sa strane, mada ne može da curi nadev uopšte, ali nekako tako uvek uradim. Evo sada ću staviti i treću štrudlicu u pleh. Odmah zatim i četvrtu. E, sada mogu da odsečem ovaj pek papir, da lepo to upakujem. Pokriću krpom i ostavit ću još jedno 15 do 20 minuta da odmaraju, a za to vrijeme ću uključiti rernu da mi se greje na 180 stepeni. A pošto su male ove štrudlice, neću da ih pečem na jakoj temperaturi. Tako da ću pre pečenja obavezno da ih premažem jednim izmućenim jajetom. Stavit ću u reru da se peku na 180 stepeni 35 do 40 minuta. Evo, kao što vidite, pre pečenja sam ih malo i izbockala čačkalicom da ne popucaju toliko. U svakom slučaju svaka štrudla pomalo i pukne, ali nije to ni važno. Evo, ispekle su se, malo ću ih ovako upakovati da omekšaju i da se prohlade, da bih mogla lepo da ih sečem. Pogledajte vi ovaj čarobni presek. Fantastično, divno mirišu i ja ću ih iseći na komadiće. Evo, vidite. Ja obično pred služenje pospem malo šećerom u prahu. Vi možete i ne morate, dovoljno su slatke. Isprobajte ovaj recept, zaista su božanstvene. Ako vam se video dopao, lajkujte, delite, pratite moj kanal, pritisnite zvonce da biste dobijali obaveštenje o svakom narednom receptu. Hvala vam puno na gledanju i veliki pozdrav!